Jedno najveće iznenađenje biti upravo duet Severine i ja. Ali to je jedna moja pesma koju sam davno snimio. Ja znam. Naučila ona dobro tu pesmu? Sve ona zna. Ona to zna. Srce kuca, tvoje ime, nikoga ne smije znati. To je trenutak da najavim moju ma šta ima ja da pričam? Severina! Pusti glas i glasno zapjevaj!